Poštovani skupe, u ovom sad izlaganju koje je kao onaj, zvanični doprinos ovom skupu, ono prvo je bilo onako, da kažemo, više paušalna uvodna napomena. Tema da kako biće slična i ja bih rekao nekoliko reči o nekoliko aspekata ovoga problema privatnosti. Prvo, jasno, što mi je kolega Ćosić omogućio, da ovaj prvi deo skratim. Prvi deo bio bi više tehnički, znači o tome šta se radi. To jasno mora da bude na neki način poznato. Drugi bi deo bio, više o tome koje su posledice toga i zašto se to radi, a treći bi deo bio otprilike o tome šta može da se uradi u vezi toga. Tako da, u vezi ovoga prvoga dela, šta se radi, jako je lep pregled dat u onome radu kolege Ćosića i njegovog kolege, tako da ja bih samo možda izdvojio i stavio naglasak malo na neke od tih elemenata. Prva stvar što treba da se razume jeste da smo u opasnoj situaciji, jer jednostavno po prirodi stvari smo dovedeni u stanje da je to sve teško razumeti. To nije nešto novo vezano samo za ovo, radi se o tome da su te promene u tehnologiji poslednjih godina eksponencijalne. To je jedna reč koja sama po sebi ne znači mnogo. Ja često studentima u raznim kursevima to moram da na raznim primerima navodim, ali recimo poznat je svima još iz davnina, primer kako su ljudi nekada tu eksponencijalnost objašnjavali preko igre šaha. Jer, kažem, eksponencijalno se uči u školi, ali to tako jednostavno prođe kao reč. Ljudi napišu 2 na 20 i 10 na 50 i to tako za čas 3 brojke na tabli i to prođe. Međutim, su ljudi davno pre ovih tehnologija izmislili, eto tako, primer, gde su izmislili onu priču kako je izumitelj šaha tražio, da mu se stavi jedno zrno pšenice na jedno polje, 2 zrna na drugo polje, 4 na treće, 8, 16, 32 i tako dalje dok nam ne dosadi. A krajnji je rezultat da bi na celu šahovsku tablu stala, 50-godišnja proizvodnja pšenice u celome svetu ili tako nešto. To je, stari primer koji pokazuje da mi eksponencijalno ne možemo da razumemo. To je jednostavno intuitivno neuhvativo i gde god imamo posla sa time, naći ćemo se u nevolji i pogrešit ćemo. Takvih ima, u ovim stručnim oblastima problem putujućeg trgovca, ovamo, onamo, gde stvari zvuče naivno, a u stvari su vrlo opasne. Ovde smo u istoj toj situaciji i to treba razumeti. To treba naglašavati svuda. Nije samo stvar, znači, šta nam se dešava, koji su to problemi, nego da shvatimo da su te promene eksponencijalne, prema tome opasne, izmiču našoj intuiciji i razumevanju. U tom smislu, ono što sam u uvodu rekao, što pre 17 godina sam spominjao one kreditne kartice i tako dalje, to je, se, nažalost, do današnjeg vremena pokazalo prilično promašenim, jeste to onako u nekom smeru šta se dešava i kako kontrolišu i tako dalje, ali, u to vreme, 1994. godine, nije moglo da se predvidi šta će stvarno da se desi. Prema tome, u ovome prethodnom izlaganju su da kako iznete sve te nove stvari, gde bih ja samo još jednom istakao ukratko da je, recimo, prva i možda najmanje shvaćena od tih novih nevolja mobilni telefon. Njega 1994. niko nije ni predviđao da će da ga bude. Mobilni telefon je za 2-3 godine ušao u naše živote i kompletno postao dominantan, da nema čoveka bez telefona i taj telefon počinje i sve razne druge funkcije da preuzima, tako da je to na neki način postao neki naš sastavni deo, a u stvari mislim da nije dovoljno naglašeno tamo, ne samo da se zapisuju sve poruke, svi brojevi koje smo pozivali, ko nas je pozivao i tako dalje, nego je u svakom momentu vrlo precizno poznata i lokacija. To je do pre godinu, 2 dana ljudima bilo potpuno nepoznato. Ono da se beleži koga je pozivao, kome je šta slao i tako dalje, to je i bilo poznato, ali da je i lokacija u svakom momentu poznata, to je, da kažemo, onako u širu javnost relativno nedavno došlo. Druga stvar koja je spomenuta ovde, ali bih ja još jednom iskoristio priliku da naglasim, je Google. Google je u stvari postao računar. Računari su nekada služili za računanje, pa su onda služili kao pisaće mašine za pisanje tekstova, pa ovamo, pa onamo. Međutim, u današnje vreme računar služi kao neki univerzalni uređaj za bilo šta i to uglavnom ide preko Google-a. To je počelo, sa Alta Vistom, ovim, onim i to je tako bio neki pomoćni alat kao i svi drugi. Međutim, danas je u stvari suština računara Google. Vi bilo da hoćete da idete u bioskop, da kupite cipele, da proverite neku adresu, da ovo, da ono, trebate danas računar i Google. Računar ovakav, onakav kao telefon, prenosni, neprenosni i tako dalje.
i ono što je rečeno, te se stvari zauvek zapisuju. Znači, ne samo da se zapisuju, nego je ono što je nekad bio problem, a uskladištiti sve to, pa znate da su nekad važne emisije naše televizije prebrisane, ne znam, od Mije Aleksića, Čkalje i tako dalje, lepe su bile, ali ljudima trebala traka, nisu imali, skupa traka, brisali i tako dalje. Više nema potrebe da se ikada briše. 100 godina, 300 godina, zauvek će da ostane zapisan svaki pokret mišom, svako slovo koje ste otkucali, gde ste nešto hteli da proverite i sve to podleže, sad onim metodima profilisanja, gde će neko to da ukršta i da sazna o vama ono što i sami niste znali. Što može i da bude istina, a može da bude i pogrešan zaključak, ali u svakom slučaju nije dobro. Iz tih vaših lutanja, da pogledate malo, Šekspir, Ivo Andrić, ovamo, nama, vam se to čini naivno, sve je to kad se ukrsti sa svim ostalim i šta ste kupili i gde ste bili, na kraju daje, kažem, sliku o vama koja je vernija nego što sami možete da je imate. Sledeća stvar, da kako su ove kamere, koje isto tako ljudi dovoljno ne razumeju, jer opet suštinska razlika je u tome što su to digitalne kamere. Znači, kamera je bilo i ranije i sad ljudi znaju, malo se više ili manje nelagodno osjećaju, kad uđe u dućan, tamo možda ima kamera koja snima da ne bi ljudi krali i tako dalje. Međutim, je ogromna razlika između onih starih kamera koje su do pre par godina ili do pre možda i pretprošle godine korištene, koje snimaju na razne trake, analognim signalima i tako dalje. To stvarno ima samo tu funkciju da, recimo, ako se negde nešto desi, može da se pregleda ko je tu bio i to ne može da se zloupotrebljava. Sa digitalnim kamerama, gde su podaci digitalizovani i mogu da se širokim mrežama prenose svuda, opet je ista situacija. Čuva se zauvek, može neograničena količina podataka da se čuva, da se koncentriše, centralizuje i da se obrađuje onim metodama kao što je za tablice, tako može i za lica, da se prepoznaje ko je gde bio, tačno svake sekunde gde je bio. Jasno donose i novi zakoni, oni da ne sme čovjek da nosi šal, ne sme da nosi maramu, ne sme da nosi kapu i tako dalje, sve treba da je vidljivo. I to je isto nešto što ljudi ne razumeju. Jedna je stvar biti sniman, na to su pomalo navikli, ali digitalno sniman i zauvek sačuvano sve i onda analizirano tim raznim, da kažemo, veštačke inteligencije softverima, to je već nešto drugo o čemu se treba zamisliti. To je znači otprilike to šta nam se dešava, šta su ti glavni tehnički elementi koji su spomenuti. Sad, nekoliko samo reči još, a kako to uspeva, znači ta sva tehnička sredstva, što postoje, kako to ide. Pa neki su spominjali, ja ću sad, da kažem, da pojačam ili da na neki način objasnim. Spominjala se često i dobrovoljnost, prethodni govornik je rekao kao neki procenat stanovništva se slaže, ovamo, onamo. Sad, ta dobrovoljnost je jako problematična stvar. Vidite, ovo je pasoš koji važi, a ovo je pasoš sa čipom. Sad, odakle meni pasoš sa čipom? Ja otišao, potpisao, da tražim, da hoću, da me izmere oči, nozdrave, uši, da je trebalo i pantalone bi skinuo, neka sve izmere šta treba da izmere, dobrovoljno, jer ljudi kažu, ne moraš ti to da uzmeš, ali ako ideš negde u inostranstvo, a pasoš mi samo zato treba, onda sa starim pasošem morat ćeš da izvadiš vizu. To košta 100 evra i stajaćeš u redu nekoliko sati, a sa ovim novim nećeš morati da stojiš u redu, samo idi na granicu. Prema tome ja dobrovoljno uzeo novi pasoš, a neki dan izmislit će oni da brojilo za struju mora da ima ugrađenu kameru, a onda će struja da bude 10% jeftinija, pa ćete vi svi da napišete molbu da vam dodele novo brojilo za struju sa kamerom i da ga uvedete u svoju kuću i tako dalje. Znači, mislim da taj element dobrovoljnosti je tu krajnje problematičan. Jedan te isti ima i nož i pogaču, određuje propise i tako dalje i onda će to uvek da bude u njihovu korist. Druga dva elementa koja, pomažu da to sve tako funkcioniše, je sa jedne strane donošenje mase besmislenih propisa, što je opet posebna borba na izgled nepovezana sa ovom, ali to je u stvari deo jednog te istoga sistema, gde čovek više ne zna šta ga čeka, ne zna kako da se ponaša, Oni ga snimaju, zapisuju i tako dalje, a on još usto ne zna ni šta treba da radi i onda u tome, da kažem, sve to zajedno počinje da radi kao jedan sistem. Primer, opet da uzmemo ono iz prvoga dela izlaganja, šta su ovi ljudi što su im oduzeli decu radili? Slikala se deca u kadi. Da li su oni znali da to ne sme da se radi? Ja verujem da mnogi imate takve slike, ja ih imam i sad, preti mi zatvor možda ako se sazna i tako dalje, ovde, ako ne ovde danas, ovde za 3 godine, doći će to i tako dalje,
ali i razne druge stvari. Znači, relativizacija zakona, da čovek više nema jasne moralne norme i što zna se, nemoj da kradeš, nemoj da ubijaš i tako dalje, kao što je bilo nekada, nego imate hiljade i hiljade propisa, a opet, da kažemo, evropounizaciju neki svode na taj metod previše regulacija, da je sve regulisano i onda vi u stvari ne znate šta da radite. Može da ima propis da ne smete deci posle 8 navečer držite duge pantalone, možda ima propis da ne smete sredom da vodite dete za levo ruku, može karikaturno danas da izgleda, ali vidjet ćemo se za 17 godina i žalostit ćemo se da opet na nekom ovakvom skupu, što je ono što je delovalo kao prilična šala, da u stvari nije bila šala. U masi takvih besmislenih propisa, vi onda više, a stalno snimljeni, i ovde postignut je cilj, da ste svi vi pod stalnom kontrolom, svi ste stalno krivi i nema vam pomoći. Još mi jedan primer pada, gde leba nema da se jede, trebaju nam zimske gume. Lepo oslobodite jednu sobu, skinite gume stare, stavite ih u sobu do proleća, ove druge prebacite i tako dalje. To Slovencima ne treba, oni su u Evropskoj uniji, imaju malo više snega, ali oni takav propis nemaju za zimske gume i razne druge zemlje, A čim to prođe, jer mi smo već izgubili prag, znači da